Leptir, Dode Nikoletić. Očigledno da se među moje igračke tajno noću kad se smrači i kad snovi okače na nebu zlatne značke, neko uvlači i ne daje mira. Ima jedan dečak što me strašno nervira. Ide u 6. razred i razume se od cveća. Dosadan je kao leptir što mi na šešir sleće i stalno me gnjavi. Zamislite, bezobraznik mi se vrzma po glavi i izmišlja nežne riječi i rime. Posle ne mogu da spavam zbog njih i srce mi zadrhtuli, ko na koncu sna kaplje rose. Posle me njegove oči nose na oblake i daju mi krila. Lep je, što jest, jest, a naročito izazovan i smešan kad priđe rumen poput kokošje kreste. Pa zamuca sav od treme i predstavi se po 100. put. Zdravo, ja sam Jovan. Tada od smeha padnem na temu i sve mi u srcu istumba neka sila što se pretvara u cvekut. Ja ne znam tada šta ću, a nigde ću. Stanem tako i sanjam budna. Mama vidi da sam čudna i da me nešto iznutra boli što ne može da vidi oko. Svaka mudrost je uzaludna kad se voli i leti visoko. Tada moje usne, moje oči, moje uši ostaju neme. Igračke hvata strah da ću zauvek otići. Tada se detinjstvo ruši i bude letirići. I sumnja spušta u dah koji će izlečiti vreme. Očigledno da se među moje igračke tajno noću kad se smrači i kad snovi okače na nebu zlatne značke, neko uvlači i ne daj mira. Znam, to ja krila hoću, to ja putujem u ljubav osjećajno i pretvaram se u malog, nestašnog leptira.